Eko konkurs, nagradni eko konkurs je već tradicija regionalne deponije Pirot. Njima i jeste jedan od osnovnih ciljeva i zadataka da promovišu one životne vrednosti, da promovišu zdravu životnu sredinu, da nas uče kako da recikliramo, kako da odlažemo otpad. I ono što je dobra praksa upravo jeste ovaj eko konkurs koji je zvanično objavljen. O detaljima konkursa, da li je proširen na veći broj dece, na tačnije veće uzraste, sa Majom Simonov, koordinatorom eko konkursa. Maja, vidimo se ponovo, eto, brzo prođe ovih godinu dana. Nadam se da će vreme biti lepo tog 5. juna kada je i ta završna svečanost, ali da kažemo one osnovne detalje ovogodišnjeg eko konkursa. Dobro jutro. Baš kao što ste rekli, naš glavni cilj, znači regionalne deponije Pirot, je zaštita životne sredine i prirode, jedan od naših ciljeva. Tako smo pre 7 godina, ovo je 7. godina, za redom kako organizujemo nagradni eko konkurs za decu, došli na ideju da povodom 5. juna, koji je Svetski dan zaštite životne sredine i prirode, organizujemo nagradni eko konkurs za decu. Projekat je namenjen, tačnije konkurs, deci na teritoriji Pirotskog okruga, što znači da deca iz celog Pirotskog okruga mogu da se jave i da učestvuju. Tu su naši predškolci, učenici od 1. do 4. razreda, od 5. do 8. Kao što ste rekli, svake godine se trudimo da uključimo što veći broj dece, tako da smo prošle godine dodali 4. kategoriju, a to su učenici svih srednjih škola takođe na teritoriji Pirotskog okruga. Juče ste zvanično objavili, juče smo i mi objavili u stvari sve detalje vezane za eko konkurs, pa da li su već počeli da pristižu radovi, koliko sam razumela jesu? Na naše veliko zadovoljstvo mogu sada zvanično da kažem da čim smo objavili konkurs, odmah su počeli da nam stižu radovi, što je nama jedan od pokazatelja da naš cilj, a to je podizanje ekološke svesti kod dece, u velikoj meri smo uticali, to smo videli i kako smo godinom za godinom organizovali, da svake godine smo dobijali radove u sve većem broju i to nam je pokazatelj da naš cilj ispunjavamo i veoma nam je drago zbog toga. Rok za prijavu radova i gde mogu u stvari radovi da se šalju? Konkurs je objavljen zvanično juče, 15. maja, i otvoren je sve do 31. maja. Tako da deca mogu da pošalju svoje radove. Za prvu kategoriju su kreativni radovi, druga kategorija su literarni radovi, treća i četvrta mogu da pošalju na mail adresu, nismo menjali mail, konkursdeponija@gmail.com, tako da očekujemo, kao i svake godine, brojne divne radove i stručni žiri će biti na zadatku kao i svake godine, tako da radujemo se tome. Ovo mi bit će na mukama ako pristigne, ako se ne varam, prošle godine više od 500 radova, je li tako? Tako je, tako je. Kao što sam rekla, iz godine u godinu broj radova koji pristignu na našu adresu je sve veći i veći i prezadovoljni smo što se toga tiče i opet kažem, to nam je glavni pokazatelj da mi svoj cilj koji smo zacrtali pre 7 godina ispunjavamo i veoma nam je drago što su deca motivisana, što su i tekako aktivna. Na naše veliko zadovoljstvo, prvih godina smo bili veoma prijatno iznenađeni koliko deca znaju o zaštiti životne sredine i prirode na temi ekologije, što znači da i svoj zadatak veoma dobro ispunjavaju i svi prosvetni radnici i vaspitači i da rade sa decom ono na čemu svi trebamo zajedno da delujemo i šta je svima nama i zajednički cilj, a to je očuvanje i zaštita životne sredine i prirode, jer to je negde glavni problem, ali zajedničkim snagama svi treba da radimo da naša prvo lokalna sredina bude lepa, zdrava, a samim tim da budemo zdravi i mi i rastu naša deca u zdravoj sredini i zdravom okruženju. Nemamo drugo mesto za život, je li tako, osim ove planete. I na kraju još da kažemo, deponija to uvijek lepo nagradi, u stvari sve one koji po oceni žirija naprave ili urade najbolje radove, nagrađujete i ove godine, pretpostavljam, bit će tu lepih i vrednih nagrada koje upravo idu i samim negde školama da unaprede okruženje u kom rade.
Baš tako. Regionalna deponija je kao i svake godine primila veoma vredne nagrade za decu, tako da nam je drago da svake godine nagrade i odu u prave ruke. Imamo i učesnike iz svih sela, tako da i deca imaju priliku, bukvalno svako dete koje želi da učestvuje i eto, veoma nam je drago što je tako svake godine i što je sve veći broj dece. Svečanu dodelu organizovat ćemo baš 5. juna, znači želimo da obeležimo Svetski dan zaštite životne sredine i prirode. Biće održan u parku Tvrđave Kale sa početkom od 12 časova. Ovim putem pozivam sve koji žele da dođu toga dana da se druže sa nama, da podelimo deci nagrade i eto, svi zajedno obeležimo Svetski dan zaštite životne sredine. Maja, hvala na ovim informacijama i vidimo se 5. juna. Hvala, mama. Da, čuli ste sve one detalje vezane za eko konkurs regionalne deponije Pirot. Radovi stižu, mail adrese je tu, naravno tu smo i mi da objavljujemo te detalje, naravno i budemo partneri kao što smo bili i svih ovih godina regionalne deponije Pirot.